rekao, jutarnji program, mi imamo i nirove da se kažnjavaju ko neće da ustane na jutarnji program. Pa šta glumiš ti, majmuna? S ti došao u parove. Druže, kako da se sprdaš kad ne umeš da se sprdaš? Ne znaš vic da ispričaš, jesi ti normalan? Da bi se sprdao moraš biti inteligentan. Sprdati se i biti smešan je najteže u životu. Pa ne možeš ni ozbiljnu emisiju ili ovo zabavni program. Koga zanima kad je Teodora počela da peva? Šta je ovaj mislio, ovo, ono, to ne zanima, ljudi interesuju razvodi, ko je koga jebo, da se psuju, bažu govnima, mentoli, viš da to niko nije normalan. Sve to prošlo, ja sam uvek prihvatio sprdi na moje ratu, to je moja šlijeda. Stoma ustane za stoma, meni se smeje 20 ljudi, oni se smeju, meni nisu svesni svoje mjese. Naravno. Tako, ali uvek ćeš naći gore, nemoj o drugima pričati. Pričam ovde šta mene optužuje u ovom realitiju, o tome pričam, ne pričam o ljudima s polja i ostalo. No kažem ovde, ja prihvatam da se ljudi sprdaju na moj račun iz razloga što sam, te što mi se smejalo. Ovi glave boli, glava me boli od tvog glasa, me, muka mi od glasa tvog. Ma nisi u pravu, jer mešaš temu, debilu, ti želiš da si poznat, ti želiš da budeš pevač, ne znaš da pevaš, želiš da budeš voditelj, nisi za to, isti si ko. Ma nije, Bane, Bane, ne kapiraš, ti si kao oni. Bane, Bane. Už da kažeš da ti ne, da ti ne bi želeo da dobiješ i ti TV emisiju. Jer da ti ne bi želeo da bude... Što si snimio 4 pesme onda, ako ne znaš da budeš pevač, a ne znaš da pevaš? Dobro, dobro, jesi želeo da budeš pevač? Jesi želeo... Druže, da šta znači biti poznat, daj mi definiciju. Koje je to zanimanje biti poznat, retardu? Biti poznat, prvo sam prva stvar. Ja sam te odučem u realiti, da mi tako je to. Aha. Da meni Arsa pričao svemu tome i to... Jebo te Arsa, tek mi ta išao na kurac. Onda, da bi ja ušao u taj realiti, mogla sam imao neku oskočnu dacu. Oskočna daca bila bivši dečko Tijane iPhone, dalje. Dao neke lažne izjave, dogovorio se s Tijanom da naprave frku, da daš par izjava u novine. Druže, nemoj ti kažem koga si molio da objave o tebi članka, bile kakve. Ma nebitno, koje novinare? Nebitno. O, Bane, ne mogu ja s tobom da razgovaram, ti vičaš, o. Kad šta ja pričam s tobom, ti mi ćeš, Bane, ti nisi nikad u pravu, nek ja nemam živaca, ja pusti da budeš u pravu, jer nemam živaca da te slušam. A druže, paćenik si koji želi da bude poznat, to je meni dovoljno. Šta je to biti poznat, od čega bi ti živeo od poznatosti, jesi od poznatosti žive, šta? Možeš da jebeš pičke, šta? Da izlaziš u klubu, da budeš bitan. Druže, ti si jadniji nego što sam ja mislio. Brate, ja sam u svoje 22 godine. Šta, bio u parovima i zadruzi, seremti se u 22 godine. Godinu i po dana. Čekaj, je li imaš 22 godine ili 24, dogovori se. Ja sam bio u Americi. Dobro. Ja sam u svojim godinama imao sa svojih 10 prstiju pošteno zarađenih 60.000 eura. Druže, ne, nemoj me vući za jezik. Ne vuci me za jezik, šta si mi rekao na stepenicama, jer neću te ponižavam. Zato ćuti i pokri se ušima i nemoj meni tu priču prodavati. Kao ja kad bi ti rekao da me napolju čekaju kule i gradovi i milioni.
Zato čuti. Znate, ja sam ja stojim iza toga, da sam ja ponosan na sebe, da sam ja zaradio te pare, obezbedio te apartmane i da od toga moja porodica, većinom svi od toga se financiraju. Ali druže, ti znaš da ja mogu da te pokopam s nečim što si mi rekao, zato čuti. Pa čuti, neću ja, ne vuci me, neću ja to reći, ali čuti, nije to tako. Dobro. Ja želje u 24 godine osim da jedem pičke, da se provodim i da živim normalno, nema. Bane, svako ko želi da bude poznat preko realitija, treba da ga je sramota, mene je blam što sam u realitiju. Koje su to pičke što da se nalože na tebe što si bio u realitiju? Aha, važi. Pa važi, ti si u stvari bednik, jedan, meni tebe žao. Ako tebi treba realiti da bi jebo pičke, onda stvarno si jadan. Pa druže, da jebeš nekog ko se loži na ko te vidu u realitiju, pa da zato onda se jebe s tobom. Pa nisam bednije ništa ču u životu, bre. To je samo primjesa jedna, brate. Ja, čuti, čuti, moj. To je samo jedno na sve to. Bane, mani se i priča i svega. Ja muziku radim i da jebam se oko toga. Ali druže, znaš šta sad mene jako nervira? Vidi Bane, muzika, apartmani, vlasnik na tu studija, se toliko kosi s onim što si ti meni rekao na stepenicama, da ben dođe sad da ti kažem da snosiš u tri kurca. Ako znaš na šta mislim, ja neću to reći. Zato što je tebi to jako bitno. A, da imaš napolju nešto, nebitno šta, što moraš da uradiš. Nebitno. Da je to sve tako kako je, to bi ti bio najmanji problem. Znam, ali druže, imaš ta tu studio, imaš apartmane, ovo, odakle ti taj problem napolju onda jebote, jer to je sitnica. Taj problem koji si ti meni rekao, kao da je to problem ne znam kakav. Ja kad sam čuo umro od smeha. Razumeš u čemu ti pričam? Znači, kosi se sa tom tvojom pričom, ali neću ja da te ovde jebam, ponižam, razumeš? Ne možemo pričati jer se to kosi. Ja ne volim kad me praviš budalom, ja zato pizdim. Ja ću tebe uvek podržati, jer si dobar dečko, ali ne da meni prodaješ priču, ja ovo, ja ono, a... Druže, ti imaš problem... Ma nemaš da kažeš, ti pričaš apartmani, ludilo, ovo, ono, tvoj problem 1000 eura, nemoj me jebati! A nisi se tako predstavio na početku s pričom drugu priču, rekao si da si MC pa posle DJ, sad pričaš treću priču, ja to samo ovako. Pa meni si rekao da 800 eura zarađuješ vikendom, nemoj da me jebeš. Ja, Bane, ja tačno pan... Bane, ja ta... evo i mesečno da si isto. Druže, odakle ti problem onda od 1000 eura? Pa druže, ako apartmani, ludilo, tatu studio, ti puzeš kao muziku, mogo sto platiti sto puta. Ne, meni to nije došlo na naplatu, to je prijava, jer si bolestan. A, do, važi. Meni je to došlo dok sam ovdje, ja to ne plaćam, već samo kamata ide sutra. Pa dobro, evo neka može to da uplati bilo ko mesto tebe. Oči, ne, smino, pa ne mora smina, tu su apartmani, tu je tatu studio, tu je ne znam šta. Brat iz Amerike, pa nemoj me jebati. Pa naravno da sam u pravu. Ne kažem da ne postoji, ali to nije tako kao što ti... Ali druže, nemoj da se predstavljam da si ti napolju nešto bitan, ne, klasičan,
Indijanac. Druže, klasičan Indijanac iz provincije ko će da se dočepa Beograda. Čekaj, sam te pitam. Druž, ti šaba. Dobro, stani, što ti si polako? Zato što jedna meni prodaješ muda za bubrege. Ne prodajem ti ja muda, tebi kažem da ja, ne ti kažeš, ti hoćeš na televiziju. Mene boli kurac za to, ja, meni, ja ti što kažem, zato što je meni ovo zanimljivo. Miki, kunem ti se u Boga. Evo ovako. Da ja ulazim ovdje, evo, samo ti obastog stvar. Što ćeš da ja ulazim ovdje za neke, zato što, brate, znaš iz kog razloga? Zato što napolj imam taj problem koji ne znam da će biti još veći, što ne znam šta me čeka napolj. Druže, da li mi ide, da znaš što mi vrećaš inteligenciju? Što? Znamo za koliko spara ovdje ušao. Znam, zato i kažem. Zato, nula dina. Sad sam jušao da se sprdam, ne znam da pare. Da se sprdaš 9 mjeseci da te neko maže govnima. Meni je rečeno da ću biti 6, drugo. Evo i 6 mjeseci. Ovaj što nam je rekao, ovaj lik da je rekao, ulaze sve, opitaj Boru. Ulaze sve jezivo poznate ličnosti, meni je rekao, daj Božaš ti biti mjesec dana, ti ste bitan tamo, za mjesec dana ćeš izađe. Ali dobro, da te pitam nešto. Mjesec dana bez para da se spredam. A što će da te nešto pitam? Mjesec dana ide tu, četiri nedelje. A što bi ti ušao negde bez para? Zato ne... sam on mi rekao... Ne, zato što želiš da budeš ne, poznat? Ne, da, da uđem u realite, se jebam mjesec dana da izađem, da budem u nekom Bane, prvoj zadruzi. Bane, kako ti ja da se zajebavaš? Kako? Da budem u nekom realitiju, da mislim da će to biti slično, da, ću, da će biti svake srede žurka, da će biti pa pijanka, jest, zajbavanje, skidanje, ribe, pičke, zezanje, da će to da bude. Rako biću, on mi rekao, ulaze sve jezivo poznate ličnosti, nemoj slučaj ne stražio pare, bit će sve zvezda do zvezde. Ja rekao, da budem s tim zvezda, a mes dana idem kući, daj Bože, mes dana da bude. Šta ti to znači? Da uđem, da zajebam, volim, to mi je zanimljivo, bio sam u jednom realitiju 40 dana, rekao, uđem još jedan, 30 dana i idem. Bane. Tako, to on nije istina, što pre mene ne možeš da lažeš. Ušao si ovde, ovo su tvoje reči. Od reči do reči. Prvo si rekao da si MC, da baviš se tim poslom, da želiš da nastupaš preko, da nadogradiš to za svoje. Pa sužo zato da se zajebavaš, odluči se. Pa nemoj mene praviti budalo. Ne, prvih mjesec dana, sad pita, ja sam ja prvih ovde mjesec dana. Pomenuo, puštajte moje pesme, hoću ja ovo čao. Lave. Ti stražio frizera na 3 dana kao da je Kim Kardashian. To je jedna stvar koju sam tražio. Ko si ti da tražiš frizera na 3. dan? Čekaj, ko sam ja da tražim pare? Ko sam ja da tražim bilo šta? Valjda sam mogu jednu stvar da tražim, a to je frizera. Frizer na 3 dana? Nisam 3 dana, nego 7. Na 3, pa i na 7 dana. Ti normalno. Dobro, ti nisu šutnuli nogom u buzicu. Stvar je u tome što ja nemam protiv ništa. Ti, mogu samo da ti obezim u jednu stvar. A ne možda mi obeziš kad on stop važno. Šta ja lažem? Pa sve! A šta sve? Pa ja sad sam šta ti na... A šta sve? Hoćeš da ti se opadimo sad u Soma eura kad izađemo odavde. Znači izađemo odavde. Što treba da platiš, što duguješ, da te ja plaćam. Ne, izađemo ovako, a to gledam kod mene u Pop Stojanovu 21. I piše na vratima ako izvadim ti papire da sam ja vlasnik. Ko je rekao da nisi? Ne budete lažem. Onda isto date, odemo na Zlatibor. Druže, gde je lova ta tu studija? Ja ti izvadim, ko ja buraz lova? Ko je lova? Otkud ja znam, možda napolju je loše, možda otkud ja znam gde je. Možda napolju nula, možda nema posla. Godinu dana, sad će prošlo godinu dana u decembru. Kako kad si ga i u parovima imao? Pa to ja sam u parove ušao 25. decembra, a retarde. Dobro, važi. A otvorio sam 13. decembra to kad sam ušao u parove. Vidi, ako ne kaže. A ja sam 25. decembra ušao. Moram da kaže, vidi. Zašto ti ne možeš uspeti u ovom svetu? Da ti objasnim Miki nešto. A sad sam pravo ti kao... Da ti nisi u pravu. Šta nisam? A šta sam te slagao? Lave, a šta sam te slagao? Rekao mi Milan bre da to je sve fora, tog nema ništa. Od čega nema ništa, šta je fora? To minus, klasičan, druže. Si rekao ako nema za kiriju, prodaj telefon. A ti shvataš jednu stvar da sam ja, kad sam ušao tada, to je, ja sam 13. decembra otvorio tu studiju, ja sam 25. ušao. Ja ne znam šta se dešava, napolju meni 5 glava kirija, ja imam 2 iPhone na sedmice. Kažem, ljudi, ako ne ide posao, početak svaki je težak, prodajte te 2 iPhone, uvalite po 500, po soma, koliko može, plaćajte dok se ne razradi posao. Što si ti, toliko tatu studija, ludila, majstor, što si ti otvorio statu? Da bi dolazili pozdrav da statuiraju? Što sam otvorio tatu studio? Da budeš bitan? Ne, nego zato što sam imao, kad sam otvorio, kad sam dao pare za apartmane i to, imao sam 3-4 soma. To nisi nešto pametno. Zašto imao 3-4 soma plusa, taj Draga Lazarević, moj drugar koji mene tetovirao, u tom momentu bio tu i kao, brate, da ne tetoviram ja gajbi, ono šta mi li dotvorimo nešto, ja planiram ušta da uložim 2-3 soma, nego u to, rekao, aj brate, uložim u to, nije neka velika investicija. Što nisi platio kaznu tu od soma? Zato što mi je to tek došlo na naplatu, meni života mi u tom momentu to nisam znao da ću imati uopšte. Kad mi je stigla plava koverta kući i sve pre ulaska i kad je bilo da će doći naplata susu. Evo ako još sam reći. Daj mi upaljak. I dalje, ti dobar dek. Dobro, samo ti kažem stvar, ja ništa slago ti nisam. Nebit, sve što postoji. Ba, ne, dosta. Aj, reci mi jednu stvar, reci samo jednu stvar koju sam slago. Dobro, reci mi samo jednu stvar. U spolnom svijetu. Reci mi samo jednu stvar koju sam slago. Aj, reci mi jednu stvar samo, evo, koju smeješ. Najblažu neku. Evo ti najblažu, da si dao ti dženanu šansu, nagovorio gazdu.
da mu ti dao šansu, da niko nije znao za njega. Ja to tako životom je nisam rekao, nego je to postala ja. Provala, ne. Ja sam rekao ovako, da sam da, ja bio tu, kad je Dženo bio... I ti rekao tom gazdi, daje on čoveku šansu. Ne, nego sam ja puštao muziku i on, mi blejali tu svi kao, ja klinac tu kao potrčko tog lokala. Bednik mali koji sam išao kupovao im da jedu. Dobro, ti si drugačiju priču. I on me pitao šta misliš, Buraz, kako ti se sviđa ovo i ono. I on rekao, brate, meni je zanimljiv. Pa, i on priča, pa šta misliš? Ti si rekao da, ja sam ti rekao da mu daju šans. Ja kažem, brate, nek proba, momak. Šta i onako nam ne radi četvrtak, aj nek proba, šta ima veze, jebate. I oni kao, ajde. Aj dalje, šta sam slagao, reci mi jednu stvar koju sam slagao. Vid bane. Reci mi jednu stvar koju sam slagao, izračujem jednu stvar. U kanali me reci mi jednu stvar koju sam slagao. Pa zašto nemaš? Imam. Aj reci mi jednu stvar. Aj reci mi jednu samo. Evo. Samo jednu i nijednu više. Evo ti dosta stvari. Prvo. Malo pre si slagao, rekao si da se ušao da se zezaš. Meni si na početku realitija rekao da se ušao da se probojiš kao DJ da bi imao više nastupa. A sad si pre 10 minuta rekao da se zezaš, hoćeš dalje. Idemo dalje. Ne, zato što te ništa. Idemo dalje. Duže. Ajde, idemo dalje. Spojni svet je. Da čujem. Sastavljaš kao i većina ovih ljude kraj s krajem napravo. A čekaj, sam tebi ikad rekao... Pričao si ti, jesi. Kada? Jesi, ja na polju zarađujem ovo, ono, apartmani, ludilo, nemam pojma, gajbe... Samo ti pitam jednu stvar. Ne, stan rekao si jednu stvar, navod sam ti jednu. Idemo dalje sa lažima. Ušao si ovdje se promoviš. To sad rekao, bajte, to se rekao, ne bi to, ali, jedno isto. Ne, pa čekaj, to ne veze s tim, ovo je druga laža. Ne bude mi govoriš 10 puta, ajde, pusti me da idem kronološkim redom. Ne, zanima me baš jedno stvar. Ne, prema, rekao si jedno sam ti rekao. Naću ti 10. Ajde, nađu. Možda postoji ovo da čuje. Dobra, aj nebitno, ovo što se slagao da sjebao menu, pa nisi to pošto je najdžentlmenski, mada se nama rekao. A čekaj, što treba nebitno. Da, samo te pitam, nebitno. Kada budem ja šmeker velik, tu ste kažem... Pa držav, ti to 5 miliona čulo već, ti kad si rekao brate, nama. Da, ali... Ti samo za stolom to nisi priznao, ti si priznao to pred svima, okay, ne treba. Okej, okay, kao što i Bora neće to da prizna s Macom, kao što pola ljudi neće da prizna. Jer ikad Anđel ustoje rekao, da jebo sam Teodora, svi znamo da jebo i priča to. Čekaj, brate, da ti kažem. Neću, brate, da priznao takve stvari. Ti si to priznao, rekao si nam, ljudi su čuli kad okay, znači nisam slagao, onda to nije laž. Pa nebitno, slagao si za stolom malo. Okej, okay, ali to mi je laž za 5 mjeseci, daj mi ti. Želi, evo ja ću reći samo što ti nikad neš brinati. Da, nadao si se i ti TV angažmanu, želeo si da budeš, želiš da budeš i voditelj, i pevač, i šta evo, sve. Evo, kunem se, nek mi sad umre majka kući, ako bi ikad u životu bio voditelj, ili bilo šta to na televiziji. E, ako može, bez kunjenja, da bi umru majke, rođaci, i ova familija, ti kaži, da me to si radi to. Da me pojede rak, ako bi volio da budem voditelj. Koji je razlog onda što si ti to sve tražio? Ja, i nireve, i to. Patiš od bitnosti. Ne, nego patim, od, patim od dosade. Znači, patim od toga da mjesec dana ovdje blejim, olajavam ljude, pisma, ušla mama, ko je koga jebo ovo ono. Jer mi tako padne na pamet možda nešto jezivo, glupo, ali mi padne na pamet nešto jako, s nečim bavim. Okej, okay, momoče, dobar drug, veran se to, ali jako iritantan ti. Eto, ti je jedno što ti, ti meni to govoriš 5 mjeseci, iritantan ili laž, onda odlaži, pa daj, onda mi odlaži. Rekao sam ti jednu laž, daj me jedno. Rekao si jednu, mogu ti vratiti. Ti slago 5 stvari ovdje, 5 stvari si slago ovdje, pa ti ja nikad ništa nisam još teži kod svega toga. Ko šta si svi ste slagali, Bora i ti, i Milan i Petar, pa svi ste slagali po nešto. Svi ste po nešto slagali. Ja iz mog ako može moja ništa. Laž, da, ja iz mog života šta ste slagali, to što hoću da budem poznat, pa neću, hoću da budem DJ, MC, šta? Druže, to su laži. To su laži. Za 5 mjeseci je to jedna stvar koju sam te slagao. Ne stvar, ima više stvari, mogu da krenem kod ološki vredno. Ajde, molim te, kreni kod ološki vredno da ne, krenuli smo prvo, Dženan. Pa tu nisam slagao i stojim iza toga, Buraz, uvijek da si rođen. Da, si ga ti, da sam ja bio tu i da sam rekao cvrle tu, brate. Ali druže, ti si rekao ti si mu, da nije bilo tebe, ne bi dobio šansu, okay, to tvoje reći. Okej, i stojim iza toga, to da sam bio tu, laž. Da sam bio tu kad je Dženan počeo, ali da sam rekao. Ali nisam tako pričao, stojim iza drugačije. Toga. Nisam slagao uopšte. Pričao s drugačije. Da, stojim iza toga. Sad čekaj, znaš ti koliko je drugo, ja ne mogu da se bavim tobom i tvojim lažima, jer meni to samo bilo sve što je prolazilo kroz mene. Zašto ne postoje? Druže. Ne postoje. A predstavljaš se tu nešto, druže, živiš na maminoj i bratovi grbači. To nije točno životom. A druže, ne zarađuješ to, banke. To me već vređa, Buraz, zašto ja od 16. svoje godine, Buraz, od kad mi su Čale i Kevan iz dobri, ja radim sam za sebe. Sve što imam radim sam a za sebe. Ovi, ja, moje Jasmina, meni 5 godina jedan 10 eura nije dala. I to je moj ponos što ja nikad od majke nisam tražio. Od Burazera daj, ali ja njemu milion puta dam. Od majke ne. Druže, ti od porodice, ni od familije. Ti banke nema.
Možda i nema. Ima brat tvoj, Keva, ti možda banke. Možda u ovom momentu i nema. To je i pitanje. Zato i ne znam da ću dosta energije neću. Ti, sad ću ti ja kažem. Ja tebe ništa ni znači. Slago, ti si čovjek, opsednut televiziji. Ne, okay, slago sam mogu te dvije stvari. Ovu da muvaš da se priča nešto. Jer si bednik koji ovi u stanju si nasilu da praviš priče. Da bi bio bitan u realitiju. Ne radi to. Jer imaš karakter, imaš ljudske kvalitete koje ja cijenim i zašto se družim s tobom. A kad te vidim da si bednik koji se ponižava i koji hoće da pravi priče na silu u realitiju, smučiš mi se, muka mi da te gleda. Evo, reci mi samo sam si rekao, pole me kurac, ispašću žrtva. Ne, to sam se sprdao na kraju kad sam tebi rekao. Kad mi smo ti prvo rekli da ispašću žrtva. Ja ti kažem iskreno, evo ja ti kažem, svim ti se kunem, da ja uopšte, možda ja, zato što imam neko visoko mišljenje o sebi. Evo je kad te gleda kao budalu, bre, ajde. Ne, ja ti kažem, kad je ona ušla i ovo, ja ne vidim zašto je taj Filip veći, nešto i bitniji od mene. Zašto ja možda posjedujem te ljudske kvalitete i da ja možda, da je to neka djevojka koja će da... Ne vidi to, taj tip žene ne vidi to. Pa ja nisam to znao, ja kad sam čuo da se ona, ja sam i ona jebana tugo, ja sam tek onda skonto koji je to tip žene, ja sam mislio to nešto tebi znači. Treba devojka koja te neće zavoliti zbog toga što si bio u realitiju, nego zašto si dobar dečko. Što sam bio s tom devojkom 3 godine, bez realitija. Čuti kad ti pričam ja. To što ti kažeš hoćeš da jebeš pičke da odeš zbog... Ne, tebi nije sprdnja, znam ja, Bane, čuti, znam te, si ja mentor, pa ja te znam. Eto, ali to ti prašam na tu kao mladost. Ajde, vidi ovako. Tebi treba da veka da te voli zbog tebe, kak je to, a nešto si bio u jebenom redu. Druže, ti snimio 4 duetske pesme, ne znaš da pevaš. Dve, pa nisi rekao 4. 3 pesme duetske snimio. Imam jednu sam. I jednu sam. Druže, ti imaš 2 pesme sama, ne znaš da pevaš. Pa me zajebavaš. Ali nisto, to je rap. Pa nebitno si ulago pare ovo ono, u nešto ja što nema, znaš, ja vidio, znaš da nema leba. Znaš kad sam ja vidio da tu ima leba od kad? Mene? Kad smo Deniro i ja uradili Kristijanu pesmu, kad je izbilo na 5 miliona. Druže, to je zbog Kristijana, ne zbog onda, vas, zašto je Kristijan popularan, a ne vi. To Deniro ima po par miliona pa gleda. Ne znam ja ni ko je Deniro. Jedan, evo, zamolit ću drugo nekada da pusti njegove neke pesme. Samo rap, najklasični rap. Ne mogu, ne slušu rap, onda ne mogu, buk serbi se. Znači, on je mene naložio, brate, mi smo uradili. Mi ovo, mi ono, mi možemo, mi ovo. Ja sam povučen pričom. Pane, ti znaš da mi tebe ne razumemo kad pričaš preko mikrofona. Ti kad priča, ono već vidim, dok nisam tana uzim. Mi te, ti, nemaš ti govoru manu, nego, druže, ti nešto brzo pričaš, čovjek mora bude razumljiv. Ja to ti kažem, mi tebe ne razumemo. Ja ti kažem da ja ne želim, evo svega, da ja budem neki DJ, da ja mlatim s ono. Što su lago pare u to? Ono, meni je zanimljivo to što ja imam te nastupe sitne, ja putujem. Pa druže, ti sam si rekao da si celo leto pulto na bazenu u Doljevcu pesme. Eto, ona riba u mom restoranu, sam tamo gdje budem s pičaka. Pa znači, pa zbog pičaka to hoćeš. Ne, nego, samo zbog pičaka, što mi je zanimljivo. Ja, Bane, ja, mene glava boli od tebe, jebeš mi sve. Zanimljivo, odem u Bosnu, odem, ja ti kažem iskreno, nikakav posao u Bosnu, kad mislimo, ja sam zbog tih nastupa prvi put u životu bio i po Bosnu, po Republici, nikad ne bi otišao u životu da mi nije bilo toga. A kaže, možeš da odiš di hoćeš za 100 eura, nemoj me jebati. Ja uzem 100 eura za nastup, ja odem tamo, oni klinike, 97. 8. godište, ja sam tamo njima ogromno, ja posle nastupa obavezno uvatim neku pičku na večer, mene ta riba nije da budem s njom u vezi, da me voli zbog mojih karakternih osobina. Evo, ja to uvatim, pojebem i posle me voli kurac. Znači, ispak zbog piča kao ćeš popularno. Dobro, ja sad smo došli na jest. Ja ti to rekao na početku. Borav, ti slušaš šta on priča sve. Pore, ja sam ti rekao na početku da ja to hoću, jesam ti ja slago? Ej, idi, zatvori vrata, ne mogu da te slušam. Samo još ovo da ti kažem, idem slušati. A ja ću da ujutru ti reći još 8 laži. Ovo je namar. Druže, evo dokaz sam da ste glupi. Vama neko nešto rekao i vi to sve radite. Ja vidim. Evo ovako, prva stvar, da ste ti Bora njega kontaktirali da vas ubaci, jel on vas? Svega mi na svijetu, evo sad ti ispričam celu priču, evo života, evo kako je bilo, evo kunencu se. Ja tražim od njega da vidim telefon, prepiske vaše, da im ko je koga tražio. Prvi. Sve to imam kod mene, da ste na bude, počinje priča, parovi ovo, i mene zove Aleksandra. Ne, idemo o ovome. Počinje ti pričam, ti potiče. Ne pričamo o tom bivšom realitiju, gadi mi se to da mene zove Aleksandra, ono tu se mi nešto... Ma ne da pričamo o tom realitiju. Nebitno i vidim ja nema ništa od ulaska tamo. Biće to kasnije, bit će ovdje, ja nema ništa. A što kad kažu da si bio jako zanimljiv, što tad izvali drugi put? Zato što sam ja to uzeti da će pakne sa
Druže, to je dovoljno, znači ne cenete, dovoljno ne smatrujete bitnim da bi ti dal neku lovu. Kraj priče. Onda je bilo, ne da uđeš 16. nego da uđeš 20. Ja sam rekao, okej, ako već dogovaramo neke bedne pare i ovo, pa hoću da uđem na početku. Ne može, ti imaš da uđeš kasnije ovo. Ja vidio koja sve ekipa ulazi i mesto nije svidjela. Ja kažem neću, još sam Jasmini obećao da neću više nikad ući u realitet. I onda mi je bila protiv toga, to retardi, šta će moje dete među retardima. Veruju da je njeno dete jedno najveće retarda, ali ajde. I vidim ja reklama zadruga, majko ti, ovo će da bude top. Vidim ja kod Milice na Instagramu snimci ovdje ovoga svega. Dobro, da. Ja rekao kako je to, otvorim novine, vidim zadruga, televizija, reklama. I počinju mene ljudi da pitaju. Brate, ulaziš li šta se dešava, počne dva reality, a ovo ono, i mene počinju da je kuca kompleks, nego... Kompleks, to nisu te zvali u reality. Ne, ja kažem, slušaj, mogu da završim. Ne možeš, jesi me, to što pričaš, meni se bljuje. Ja ti pričam istinu. Ja sad se ispovraćao po tebi. Da ti udara kompleks, da li će neko zvati u reality. Ne, i slušaj, i počinju tu priče, hoću li ja negde, neću li ništa. I meni napiše taj poruku. Ja sam kao, ne u žiriju, ali kao, ja sam jedan kao koji da bira da ovo... Dobro, on tebe prvi kontaktirao. Kao, gledao sam, pošto sam ja tamo... Da, pošto sam ja tamo napušavao sve ljude i govorio im da su kuravetine, da su ono svađaju se svjesno riba s posebno. Dobro, ne bih hvala. I bio sam kod Marića Golog života u gostu, emisiji i sve to. To nije Goli život, to je gostovanje u parovima. Da, ali na Golom životu, baš u emisiji Goli život. Ne. Četvrtkom on vodio Goli život. Čuti, ja sam bio u tom realitiju. Debilu, Goli život je njegova autorska emisija, kad dođe pa dođu ozbiljno bitni ljudi pa pričaju o nekim stvarima, to nisi bio u Golom životu, ti si bio u Golom životu. Znači, Bane, vređeš mi inteligenciju sad tvojim kućama. Ne mogu, neću, Bane, neću. Da završimo priču do kraja. Bane, ja i ti smo dva kosmosa. I meni napiše to kao naš, i brate, ja počem, ja kažem da razmislim malo ovo ono, i on meni kaže, odeš tamo, taj dan. Znači on tebe kontaktira, nisi ti njega. Treće, četvrtog septembra, života mi mogu. I ti odeš tamo i tad meni počne da sam na nešto bitan. Znači, on mene zvao, znači ja imam nešto. Bitan, dobio bi 500 evra, ne bušu za vode za vode. I on meni ovako kaže, tako i Boris. Nemoj slučajno da pomisliš da tražiš tamo pare. Tamo će ti ući sve poznate ličnosti. Neće biti ni jedna od glumaca, voditelja. Druže, ja stavim sam nešto da ti kažem, evo ovako. Samim tim što si pristao ovde, da uđi iz Ludina si mentol. Kraj, sve pada u vodu, sve tvoje priče. Samo da kažem. I on meni kaže, tamo, nemoj slučajno da pomisliš da tražiš par. Ja razmišljam, ako brate, ne ulazim se baš za ni za šta, nemam za šta da se bojim. Ja njemu to kažem, kažem, brate, znači koja je tamo glavi ulaze, daj Bože da ćeš ti moći me zbogati. A koja je, dobro, a sad da te pitam, koja je poenta tvog ulazka? Koje glave ulaze? Džuđave, pevaljke, narodne, polusvet, idioti. Uđi mjesec dana. I sponzoruši kule. Uđi mjesec dana, iskoristi to da ti malo skoče tezge, reći priče s ti DJ, da ovo, da ovo. To će ti mnogo značiti. Uđi mjesec dana, to će biti mnogo gledano. Koliko će ulazak da ti samo znači? Pa dobro, to je to. I ja razmislim i kažem, brate, uđe mjesec dana, dva, 4-8 nedelja, ne trebaju mi nikakve pare, ništa, nema cenu to da će me ljudi vidjeti da ovo da ono, ako boli me kurac, aj neću. Znate, mjesec, dva, tri, četiri, pet, sad je već sam došao, ja ti se kunem na taj level. Samo, može priča bez kunem se. Ne želim više, kad budem otišao sad u martu, ne želim više, ja ti nijednom ovdje nisam rekao mi ti, nisam pao u depo, nisam ti rekao, hoću da idem kući, muka mi ovdje. Ja ti kažem, ne budem li dobio to, ja se gasim kao nena. Ja neću da ovdje više bude. Ako za 6 mjeseci me neće ljudi prepoznavati, neće mi skočiti, neće mi nikad skočiti u životu. Ba ne. I on treba da okačim sve, podostavim, ja kažem što. Ne, sad ništa. Dobro. A što u te priče? Možeš biti skoro. Pa ja, kako nisam skoro? Kad je 6 mjeseci... Kako sam si rekao, ja neću. Kad je 6 mjeseci ovdje, ništa nisam tražio. Krvare mi desni zadnjih mjesec dana. Znaš zašto? Znam zašto, čutim reč, nisam rekao, nisam se kome žalio, nisam progovorio. Znači, trpim mnoge nepravde, trpim mnoge stvari. Nikad reč nisam rekao, kako ova ima honorara, ja nemam, kako ovo... Što nisam dobro, ko te jebe? Ona jebe, sam sam kriv, reč nisam... Ne, nikad se nisam nešto žalio. Nikad. Ali, od tog 6. marta, ja tražim bilo kakvu motivaciju da bi ustao, mislim da to zaslužuje. Kako god, da te pitam, kao debile, kao nešto, da sam neki doprinos. E, druže, sad ću ja da kažem i tebi sam tani.
Vi ste ovde teli da uđete po tim uslovima. Da. Zato što ste mislili da će vama biti dobro, da ćemo ovo doneti dobro, što verovatno Bori i oće, verovatno i tebi svima, na neki način. Vi ste ovo teli. Pa sad kad ste vi videli da ste...